na jedna patrola, opa. Hoće da ih negde, da im izbušim gume negde. Tu, Darl. Levo, jedna od patrola prati, dvije. Baš gap. Deja vu prolazim. Dobro. Mojim nitrom. Vidim, vidim. Explorer je BOP, brad, prati nas 300. Ide, ide, Explorer, kurac. Voodoo znam... Ja sam odmah iza vas, tako da... Beži, beži. Kak, gde idete? Iskočili smo preko brda. Mi smo preskočili, brate, ne nis vidio da li. Halo ovde, Nele McVard, svi da ste došli u Marshall stancu odmah. Mica, ot Mica. Sam za te. Ja sam bio ključio potjeru, ja ganjio sa njima, njih šest mene zustavlja. Kaj šta radiš? U reku ništa, priključio se potjeri. Kaj, glumiš majmuno, pa reku piješ kaznu, jebem u usta. Kaj je Marshall da? Slupovam se džip, RS. Na mankije. O, imam šotku ja, ovo ću Jesse. E, čekaj da se svi skupimo kad pobegnemo i nas dvojica i da, da ih ispucamo lepo. Ajde smo te desno. Gdje ste da se nađemo da ga ispucamo? Charger kod nas. Mi smo pobjegli, ovdje smo popraviti malo ovo. Rekord sam mi je, utako. Gdje ste kurbe? Pa šta se najaviš kad te zovem? Više s tobom neću da izlazim. Javiši mi se skurat. Ja imam kratku šutku i 100 metaka. Gospodine... ne, aj zovi na Japanese, kam za to. Hvala što si rekao. Danas su se spremli, vidiš, danas su se spremli. Gospodine D, aj kazati zove za Japanese. Gustav, on jutro si gleda ranije odradav jedan trening, malo razumiješ. Si oni, au. Ne može kad tata Genadij Golovkin dođe i prednji zadnji direkt pada. Genadij Golovkin. Ja patrola ako šef te odite. Mislim, čuvi se sirene, nije izbaš unutra. Evo sad provozi fokus šef te odite. Koliko te ganjaju? Masari. Fale im ruke, znači. A prava mlada dama, jako tanak struk, Italina je tamna. A, kako mi se ubija neko, brate. Pa čekaj da se skupi. E, kaki, hoćeš ti sa mnom u kocku? Ili ćeš ti da im bežeš? Ja. Aha. Pa, ja sam vama u presretaču. Nočevo, ali sad se menjam u drugi presretač, opasniji. Da. Je. Tako da dolazimo gdje treba. Glovo, stižemo na vašu lokaciju. Ne, brate, vidite, sam mene, znači... Ja što, da vidite mene, sam kako sam subuka, brate, isti baby driver. Morat pokazat, kaza. Kuća driver. Nice. Proleti kroz hud, možda nemaju mude da uđu. Ja
Jel čilaš? To je već problem, ajte momci, ja se skupimo da mu helpu. Treba da popravim auto. Ja sam samo stavim lažno. Za koliko? Gotovo je. Gdje si Aldin? Nađemo se bolnica. Gdje si Aldin? Jesi čuo? Tu ko šefka te auto, da stavim lažno tamo te blizu, ovo na kurbu. Kako god, brate, da voziš džipa na gas, kauta, dobro vozi, mama, povem. Čuvaj se. Evo, top 10, respect moments. Futbal. Dobro, Džeko, Dijamant. To ti Džeko, imater i Amru. Pa dobro, Amru, ali mater te već puno. E, stavio sam malo. Jel dolazite bolica? Evo me, ko šefki te auto, ti smo. Hvala će, brate. Uvaš kao nisam, evo. Imate oružje, Speed? Imam ja, samo ovo nema. Imam ja, to jest imamo jedno. Dobro, i ti? Ko još ima oružje? Devamo. Sve ukupno ima nas možda troje, četvero sa oružje. Imam ja oružje. E, top, ajte bolnica svi. Aldine, devam trebaš? Final bolnica, brate, jel? Brate, krenuo sam. Ajde, graži samo vam, da me baciš na lokaciju. Mi sad stali inspektora da ga pitamo kako je on od... Popezi. Da vidiš inspektora, stojim im priješ, brate, jesu u redu, jel treba pomoć, šta ti je? Stojim i pitam što ne znam zganja, šta ti je, on gleda. Kaže, hajmo vozite, molim vas. Jebe ti ni ja juri, brate, mi kažeš, a juri te. Bukvalno. Dobro, ti si... Ti si moj brate, ja nego ti specijalan, sine. Nisam to ja rekao, to je Kajzer rekao. Ja sam rekao. Idemo ja Jel idete vi, jebem vas usta? Evo idem i nemo. Bili boh te u paletu skoro, evo nas. Nas kod trijada. Šta ćeš u paletu, krv ti jebem. A fejka, retar, fejka, bili boh, sad popravil auto. Priču na tijetu. I vi njega slušajte, je bilo svoj. Juki, jesi živ... Tokyo Drift, sine. Pratite me, znam te. Pička izom sam tano, koja je pička izom? Asmir. Čis. Evo, sad ćemo da stanemo na lokaciju. Sad ću ti kažem tačno gde, odnosno postavit ću ti, jel možda telefon da uđeš? Praćeš sa autoputa, šarena onaj... Šarena garaža iza, slušaj, šarena za garaža iza, brate, uzak je prostor, neće moći lepo da prođu. Daman tu, tam, gle. Misliš, a? Rast mi, brat. Da, upravo si, da. Dobra. Da ćemo s druge strane. Blokada s druge strane, kof kurac. Al nema veze. Nema veze, ajmo dole onda bliže. Ajmo onda dole bliže. Da, može dole. Koga ganja? Ili brate, gradovi na vodi možda. Samo s neonke vidice kad
iza leđa. Šaljem ti lokaciju na telefon, ulaziš sa druge strane, onaj... Kako ti da se iz koje strane duju? U Bahame. Mislite da izađemo iz auta, a? Ajde, mi moram. Mi ćemo ostati, mi imamo utok, mi ćemo ostati. Jel ovo heli, jesu ovo heli digu? Trola, evo ih. Kome pušna guma? Pa će kupiti. Meni low auto, low auto. Puštajem guma. Ste živi? Ste vi dobro, jesmo, mi. Jesmo. Još pucaju na nas. Mi bežemo, brat. Pucaju na nas. Puši mi se auto. Gdje si? Ovaj što mu se auto puši, gdje si? Ne, lagan sam, ja sam pobegao. Jeste živi vi, ej? Jesmo, živi. Jesmo, još tam. Larry, kam za ti? Kam za? Gdje su pali, brat? Neš. Morat ćemo da ih padimo. Kure, tvaj ćemo je, ne? Evo PD-a ovdje gore. Čaren. Da vidim, moram biti brate, onaj, jesu ova dvojica živi, čupam. Gdje ste vas dvojica? Čekice i ove. Popravljam auto, tu sam u obdeziri pucijale. Ispucao sam trojici auto, zebaju gube. Jasno, da, chargera je dođe. Ovi Haman bježe. Berg trči i on. Ovi naši su ispucani tamo, onaj prolaz pored Bahame, da znate ako neko može da prođe. Jel možeš da nabaviš dva pištolja ili... Ne, ili pištolje nešto? Uopšte, brate. Kurac. Tek, uzi nešto. Box. Najad. Sad ću mi da prođemo ovdje, imamo kakve situacije. Sad ću ja da probam da ispucam nekog od njih. Ti tačno gde su? Pazi se, ti nemoj da usporavaš, pucat će na tebe. Nema veze, pucat će 100%. Ovo je što da svi skupimo drugo kam ove. Moramo. Pa ajde, ovdje... Stoji, ovdje blizu Bahame, znači preko puta Bahame, vamo gore, malo iznad Bahame.
On će dići helikopter za ovdje, znam. Nego jesi ti pobjegao bar. Pao jedan. Dobro ti, Liju. Bježi ovaj, idem skucati. Prvim auti imat ćemo se nazad, znači. Pa ovo je ovaj što je prišliš, isto. Jedino da neko zapuci i neko da dođe, brate, da pokupi ovu dvojicu, ali i to teško jer na obje strane su patrole. A gdje su, ko je pao sve? Larry Kamzat i onaj Liu. Pa i mene. Oni između ovaj prolaz, nema šanse da uzadnji. Ima ovdje trenutno jedan policajac, stoji pored nekog od ovih što su pali, jedan skroz dole na kraju ulici. A to je otrčan. Ostali? Neko ko ima oružje kod sebe, priđe vama da proba da rokne ovog jednog i da pokupi ovog. Če nam baci oružje. Ja nemam oružje, nemam čeva. Ja sam policajac. Dobro ti. Ali imaju moje lične dokumente, to je sjep. Mal si zadnji put. Stigo šeri sa motorom. Ne vrijedi im bi. Šatka je kurac. Na, ovako. Dobro, okej, okay, brate, ali za utra ne možeš put. Vrijedi dole 105. Možda ti izvučem iz bolnice, bro. Ko ovo stoji? Na semaforu.